I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na ovu epizodu. Danas ćemo da igramo Minecraft. I danas će da se zezam u snežnom bajomu. Ovo je moj prvi put da sam u snežnom bajomu, nikad do sad nisam bio u snežnom bajomu. A sad ćemo da zašišemo. Gdje Fuck you. Danas ćemo malo da se zezamo u ovom snežnom bajomu, znači da. Ovo je snežni bajom ako niste znali. I vidi se realno da je snežni bajom, tako da. Sad ćemo malo da se zeznamo ovdje. Da, bukvalno gledajte se ovo. Ti pravim sneške, jer što da ne, da su ostali, evo ga. Ti nisi očišan. Ne tako. Oh my god. Ajde ga. Pa ćeš ti to šišan. I to ću tebe došišam. Eto ga, imamo sneškove. Sneškove, kako to zvučalo. Da, imam sneške. I sada, ja nikad stvarno nisam bio u snežnom bajomu. Ovo mi je prvi put. Tako da, sad znate. I da, danas sam naravno Herobrine. Ko drugi da budem nego Herobrine. Ništa ne vidim. Evo ti. Evo gdje ste? Evo ti ovo. Eto ti. Umri! Umri što nisam ne mogu da gubio. Okej. Skinut ću ovu pumpkin. Jer mi ne treba. Skinemo ovo. Kao što vidite ljudi, danas sam Herobrine. I danas ću malo da se zezam u Minecraftu. Gdje si Sneško, brate moj? Gdje si? Šta imaš, Sneško? Gdje si, Sneško? Ćao, Sneško. Ćao, Sneško. Ej, Sneško. Sneško, nema da bežiš. Sneško, ne beži. Gdje ćeš, bre? Evo tamo, Sneško. Beži ono, Sneško. Ja. Aha. Aha. Kako si dao, Sneško? Ne mogu, nešto ne mogu da udarim. Umri. Pogledajte, znači ovaj skin je najbolji skin u Minecraftu. Meni se ovaj skin najviše sviđa. Predobar skin. I zato ćemo danas malo da se zezamo ko Herobrine. Gledajte sad ovo. Reci. Inače ako niste znali, Herobrine nosi samo ovaj Iron Sword. Ne koristi druge swordove ni ništa. Dođi vamo! Dođi, nema da nervaš. Evo ti. Aha. I da, ovdje sam da probam nešto sa napicima. Hoćete da probam, znači uzet ćemo brewing stand. Gdje je brewing stand? Reklama. Zašto sam toliko jela ovo doba? Šta sad? Uzeti nešto za jetru? Ne, bolje uzeti nešto za... Eto ga, prošla reklama. I da ćemo da uzmemo brewing stand, samo da ga nađem. Znači prvo ćemo uzeti napitke, da ćemo... Što ako uzmem... Fire resistant... Čekajte... Ok, ovdje ima puno napitka. Što ako uzmem jump boost 2... Nešto ako uzmem speed. Da je speed 2. Evo ga, što ako uzmem speed 2 i uzmem jump boost 2 i njih pomrežam, šta će da se desi? Brewing stand samo da nađem, nemam pojma da je. Oh my god. Da li je ovdje negdje? Nije. Oh my god, gdje je? Možda ga čak i uopšte ni ne nađem. O, evo ga. To je to. I da ćemo ta dva napitka da pomešamo. U stvari mogu i 3 napitka. What the fuck? A što ovdje treba da bude? Nemam pojma. Što treba da bude gore?
Ako znate, pišite mi jer ja ne znam. Možda... Megad Move ima. Možda redstone. Ne znam da li treba redstone. Uzet ćemo čega napitak. Evo što uzmemo. Može... Potion invincibility. Snemo ovdje. I redstone tu. Nije majko, pa kako se... Oh my god. Morat ću da pogledam kako se prave napici. I ljudi, gledao sam malo kako to da uradim i sada ću da probam. Oh my god, opet reklama. Sada ću to ponovo da probam, znači da vidim gdje je to. To saplinge. I valjda treba ovo. Nisam siguran gdje je ovo. Mora treba coal. Ne može coal se stavi. Kako to uradim? A mogu ovi napici, možda treba oni drugi. Sad ćemo da probamo. Šta li mogu? Šta je ovo? Da, ja stvarno ne znam kako ovo da radi. Volila bi da znam, ali ne znam. Ako znate, pišite mi u komentarima, stvarno bi volila da znam kako to da uradim. Sada ću da uzmemo neki potion. Invisibility i to. Dobit ćemo potion invisibility, ne što radim. Invisibility potion, to sam nevidljiv. Ti vidi da budu nevidljivi. Eto, ti si nevidljiv. I ti si nevidljiv. Ćemo da budemo kola potion. Da budem brz. Ja, sam brz. Wow, kako sam brz. Sam mogu visoko da skačem. Ili imaš neko da mu stavim da može da skače? Gdje ste? Gdje ste mobovi? Hej! On može. U stvari on će da bude brz, ona može da skače, mislim. Ajde. Jeste! Ajde, idi bre, idi! Idi bre, što radiš? Ajde da vidim koliko si brz! Ajde! Oh my god, da lik je baš brz. A nisi brži od mene. Fuck you. Evo ti. Evo ti. Oh my god. Ćeš da skačeš visoko. Sad ćeš i da budeš nevidljiv. Gdje si? Gdje si bre? Gdje si? Ne vidim ga ljudi. Gdje je lik otišao? Nije ni bitno. Sad dok otrčem. Bum. Vidite koliko je samo ovaj snežni biom veliki. Znači, vidite da se ja ne vidim. Ja sam tu neke zombije, tako da sad ćemo malo da ih da skaču visoko. Evo skeleton. Skači, ajde da vidim koliko skačeš. Ajde skači. Oh my god, koliko skače. Ste vidjeli ovo koliko skače lik? Evo ti ovo. Skači sad, ajde skači. Dobro, sad ćeš da budeš brz. Budi brz. Oh my god, koliko si samo brzo. Bum.
I... A vidimo se luk. Tako dobro. Uzem jedan diamond mač. Evo bio sam ga. Puf, puf, puf. Ne. Pa. Eto ga. Pogledajte sad. Wow. Evo ti, eto ti. To je to. Mrtav si i ti. Idemo dalje. Rambus, odlično. Idemo u pećinu. Ovo je kraj. Ali dobro ljudi moji, to bi bilo to za video. Sam se svidio. Tako da ljudi moji. Čekaj. Hoću da popijem mleko. Čekaj da popijem mleko ljudi. Zato ne mogu da pijem ovo mleko, šta je ovo? Kako da popijem mleko? Šta popijem? Ajde popi se. A neće mi se popiti zbog razloga. Ali dobro ljudi, to bi bilo to za ovaj video, se nadam da se svidio. Ako ste, bacite like, komentar i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao! Ćao, do sljedeće. Ok, ćao.